mali su najbolji. Samo što je sad mokra zemlja. Znači mokro. Vidiš. Baš mokro. Znači da je nakislo. Ljudi, vadimo krompira malo, ovaj ovdje smo ostavili, ovo je povađeno, ali sam opet htio da vidim kako je to vađeno. Trebam u travu danas pokositi, vidiš, sranjem. Kositi za pao. Nema tu. Ovdje. Ovdje bi trebalo biti. Tamo ovo sve za pao. Kad se osuši. Ovo se inače treba prvo pokositi. A pošto su one mene sad natjerale da idem u krompir. A ne znam, iđuje mi. Šta? Matere moje. Ljudi, navadili smo
može da bude. Sad idemo u kuću. Da napravi neki ručak. Tako da ćemo vidjeti u stvari kakav je to ručak. Mrkvu smo povadili, vidjeli ste na onoj drugoj njivi da smo sve povadili. Tako da ćemo vidjeti šta kako. Idemo da vidimo šta će to nama Jana napravi. A Jana kad pravi, to vam je obično kuračka. Nema šta drugo da bude. Šta je to, Jana ispekla, braćo mila. Uuu, ovo je dobro. Napravila nam je pilatski. Pogledajte, ljudi, kuračke, ljudi. Ide hljeb životo. Iskreno, ja nisam uspjela jest, ali pošto ljudi ima dosta luka, baš je... Čarli, ne možeš ti ovo jest, ovo je kuračka. Ne možeš, duša moja. Djeci, djeli, djeci, pravim ti neko drvo. Vidite kako će biti lijepo. Boga mi ti pravim drvo. Boga mi ti pravim drvo. Malo se moraš igrat, letit. Pa ja duša moja. Malo oko. Hajde, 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 hajde. Vidite kak nježno uzme. Neće ovo što da ujede, da stisne. Da. Malo se voli mać po štomaku. Ako čuk, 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 čuk. Aha. Čarli. Češ, Čarli. E to je dva noga, nemoj nju ujedat. Ej, Bože. Hej. Boga mi sam glada. Meni daj kaf, sam glava me ubi. Meni je ona napravila doliko sam ovo drvo, Boga mi. Onaj, daj mi rekao jednu kafu, ona napravi. Super. Trvo je fino stvarno, samo treba vidjeti gdje ćemo... Evo ljudi, ne znam koliko ćete vidjeti na kamerama. Evo vidi se dole drvo, gdje se suši. Tu je drvo. Sad kad budemo jeli, bit će dobro, bit će top. Ma što je, Čarli? Ovo se maze, tati se samo maze. I ja sam isti sa ženama, ja sam me nekim se biraj po leđima, nekako. Nema veze. Ako budeš slušao, kupiš ti curu da imaš. Kako znaš, naći sako, jel, po leđima. Ovdje ono kao vrata je baš kakvi, zna se, dosta stres kad ga dirneš, tako da... Ja već ne znam. Šta ću ljudi, taki sam ti vas. Vas. Vas iz vas, sad i da vas. Čekamo jedno da nam veš alosti pa da možemo jesti svi skupa. Ništa, ti nama moš odmah servirat u tanjire. Pripremi nam neke vode i nešto, pošto soka nema, treba ići kupit. Tako da... Sam sam nema prožir vode jasno. Ona baš voli kako mi volimo. Ono da zapeče, da je krompir hrskav, ljudi. O, jesam i gleda. Inače, kad vladim vada prvu sultana. Ja, ja. Ostalo ko stigne. Tako je, duša moja, uvijek. Vidiš? Kako ljudi to? Uvijek. Prvo meni, pa onda drugima. Ti si glava kući, glava mi. Ja istinu najviše luk volim, od ovog svega najviše mi se luk sviđa. I mrk.
Kaže, jedna odredala sam peglavica, rekom, a to je malo. Ma sva čo kaže još. Mi volimo ovdje svo povrtalje ljudi, onaj, stvarno i mrkvu, i luk crveni, i luk bijeli, krompir, špinatu, salatu, paradajz, papriku, znači sve, patliđan, šveklu, sve što posadimo, sve volimo, tikve, stambulke, znači ljudi, bar znam šta jedem, priroda i to je to. Pekne smo ispekli tako da ćemo tako da zimu jest. Da jedemo, iskreno ja volim stambulku skuhat, pa odgovor pekne stavit od jaka. Ja sam to poželio, ali stambulke se vidite ljudi beru sad kad padne prvi mraz. Znači kad bude prvi mraz pa onda možete stambulku ukinuti. Ljudima je skuhat. Ja. Kak pahnjet, vidiš. Dobro. Još se zapekla baš kako ja volim koravo. Da? Boga mi. Još se dosta luka stala. A ja to volim. Da. Ne mogu to pisat. Gdje skloni u pepinu? Znaš što ja ti hoću sказати, što od kada odstaviš kušat. Ja? Da, da. A gdje zabit, no, plani tako što ono tam pečeca. I što tada radite, ну, drugoje? И тогда оно получается вкусно. А когда стоишь вот так вот все время над ним и чекаешь, да, когда оно ж там приготовится. Все чекаешь и чекаешь, да? Давай нам видюшки. Да, сейчас. Мне притча еще рада. А, вот так вот. Чича, мы сейчас завершим на притчу. Вот. Да, а мы притчам тебе так. Я, люди, волим на вечер, когда заспим, мне она притча байку. I kad ja zalegnem, ona meni priča neku bajku, da li je to crvenkapica, da li je nešto, i ja završim. I sad ona meni govori neku noć, aj ti meni jednu bajku ispričaj, jebote, aj bajka, niđe vezi. I ja sad pričam njoj kao o sebi i o njoj, kako sam na nju upoznao, i oni su živjeli dugo, dugo, sretno, eto, zauvijek, nako, ovako. I reko, Čića, Mića, završi nam priča. Ona je smijala sad vremena. Tako da, onaj... Šta ću, volim taj njihov naglasak, taj, što oni pričaju, tako da, luk, mrkva, Čića, Mića, zašto na priču. Ti meni pričaš ovdje bajke, ne već i kad spavljaju. Znaš, što te se da ti, ja što da pričaju, pričaju, no u nas tak, znaš kada je Suzana odbala malinka? Pa i ja sam malinka. Vot, ja je pričaju, je pričaju, ona što-to ležit, znaš, tam ležit, što-to tam... Kak ona ljubi, ti znaš, on tako, aha. Noga, on tako, on tako od paljček smodrit, smodrit v jedno mjesto, slušajt što je i skazku, bajku je tu priče. I tak smarju glaske už, tako, znaš, tak tin, tin, tin. Vse gotovo. 5 minut gotovo. A to bilo, znaš, tak, ja i priče, i priče, i potom smarju, ona zasipat. Ja govorju, liži, щас мама придет. Я пошла. Чай пока мисс там себе сделала, заглядываю в собу. Дитё спит, даже и не это вот. Я велела воды фруждея. Чё? Воды фруждея. Нету. Это вам, так он указал, как и большие. Ладно, я с вами мало фруждая. Сада чему добивимо. Лук порезать? Meni neće, treba zato što ima u krompiru luka. Ja sam pokupla iz krompira, većinom s tebi. Meni neće. A vama što treba? Ovo je dovoljno, ja se moram kupat, spremati. Odela malo za Sarajevo da obiđem stan, kako je, šta je. Možda su došli računi, nisam bio nikako. Onaj. Hajde, boj. Tako da, ja ću vam doći možda 2025. krajem godine. Sam što platak. Ja tebe umaljajem. Džapa zlato i dukati što nije nebo. Ne sliši minja. Ja. A ti vidi. Da što še? Zapišite mi broj. I vodite me sutra. Svoja pesma je od bola, a ta pesma život moja.
i ove čaše oko stola, ljubavi moji dajte njoj. Ti možeš ni pjeti, pa jest. Alo Balan, ovo je Aca Lukava, za on kad je u igri, ja to pjevam, što znam i što ne znam. Sad mi nije smanjio, sutra kad dođeš ako bude. Kada si mu rekla ide, mislio sam na dan da. O, Gospodine. Bismillah, rahna, Danas ne ja piti. Jel ja? Ja. Meni odmah neobično kad nema piti. Trebalo sam dva dana jelo zavitom, sam piti pravilo. Sutra ako bolja, kad jedne žuče, ja napravim pizzu doću. Neću vam sutra doći. Kad jedniš. Aj, Ana, šta radiš sad? Luk reže. Luk? Kako što ljudi prevode? Haču. Što? Nove trebiš. Čekaj. Ja liko vidio moj ljepšan skumav, ali nadaš. Prijatno vam. Prijatno i tebi. Tože. Это тот, который не хотел. Нормально? Сотил красно. А это бибер. Что, Чар? Хочу Чар доедет с тобой. Чарли, честно. Кушай, кушай. Taman. Ja nisam rekao da ja neću me mene tako gledati. Ja me rekao neće Luka. Kto je išao hoćete ukrasiti mene? Luk. Ja odmah da pojede. Boga mi nije kriza za Luk. Uvila si jednu glavicu i sada si ukrala. Ja presila, hoćeš Luka? Ja ti nisam rekao neću. Ti je skazal nije. A ja sam se za Afriku. Njom se našmigalo ko ime, vidiš. Davaj, davaj. Čani. Čani. Dođi. Hajde vam, dođi. Морква, сладкая прямо. С найтром есть, ваш. А мой лук плюс. Лук, это вообще что-то с чем-то. Все уродило гарно. Я дочекала, я распринесла плакала. Бог лук. Eto je na mjesa. Ja zabrala sviče, rekao će vam meso. Ja tak navikla. Bez mjesa. I hlijep u mene ukrali, i luk ukrali, i zem. Tako je. Ja sam gleda. Vidi se. Kušaj, kušaj. Lup ješ pa režem. Ja ovo pojedem kako da, pojmavala. Je mene vrijeme za kafu. Mm-hmm.
Ja, me za vrijeme prelijetjela, da? Pa kam jesi ti to radio, pa kam jesi? Arašu. Kušat prihatovila se. Pe? Ma ne, drva zahtijeva uvijek lijepu obradu, znaš. Mhm. Trebaš da kontaš koja grana je prirodnija da ostaviš, koju moraš da osjećaš. Znaš da bi to sve bilo ono super. Biš mi što ti se mogao poći baviti u tim drvima, ako nešto praviš i ljubiš. Jel da? Ma, možda mi to bude hobi u zimu. Ja. Možda budem pravio frule, pošto znam frulu napraviti. Svira. Dudečka, u nas ne zove. Brodove, ja sam brod napravio za školu, kad sam trebao. Išao? Brod, koji je plutao po vodi. Ugradio mu motorču da autopropelije. Peticu dobio, išao mi brod na izložbu, ja rane. A ti šeš? Tad bio 6. i 7. razred. Kuću sam pravio isto unutra, bili spratovi, sobe, stepenice, sve bilo unutra. Pitao je mamu, znaš kako sam ja to volio? Pa znam, gleda tu mamu. Tehničko crtanje, ja sam... Tere, tehničko je likovno malo, to ba čista, kaže, išlo, baš. Geometrija, ljudi. Geometrija. To sam najviše volio u matematici. Još viš? Ne mogu više, čeri, draga, čuvam se za Sarajeva. Tebe, šta bi ja mogla još ukrasiti? Imaš sofi.